Ja igram conu koja je na neki način, već sam spomenula, preteča neke moderne žene koja živi apsolutno slobodno i po svojim izborima, što u to vreme je bilo skoro nemoguće, ali ona uz taj zaštitu svoga brata koji je moćan i ona je moćna i vodi svoj biznis, ona uspeva tako da zadrži svoju slobodu i živi kako ona hoće, a ne kako mora, što je meni vrlo blisko. Tako da tu nije bilo puno izazova. Više izazova bilo oko jahanja, zato što sam se ušinula na početku samog snimanja, ali sam eto ušinuta uspela da jašem, tako da eto, to je možda najveći, a možda ovako banalno zvuči, izazov i to bi bilo to. Da, i ja sam uzbuđena jako, ja ako ne računam film Weekend s Ćaletom, nisam imala 12 godina premijeru, a prvi put mi je evo na Paliću, nikad nisam bila na festivalu i drago mi je zato što moje dve jako dobre prijateljice iz Njujorka su i Subotice, Jovana i Anja. Pa samo kad kažete Bora Stanković, mislim da je dovoljno. To je bio moj neki omiljeni pisac u nekoj osnovnoj školi. Kada sam prvi put se susrela sa njime i ostao mi je zato što piše o strasti, o slobodi, o slobodoumnosti, a to je nekako, tu sam se na neki način možda i formirala ja kao ličnost u zboru. I ono što smo ispomenuli na konferenciji, on je možda jedan od prvih pisaca koji je zapravo govorio o rodnoj ravnopravnosti i koliko su žene napaćene i koliko nemaju nikakva prava odlučivanja o tome. Imamo kroz sve njegove komade, a meni je posebno bilo upečatljivo u Koštani koju udaju na silu bez ikakve odluke. I tako da, eto, mislim, nije bilo razmišljanja, ovakve stvari se dešavaju jednom u životu i one se naravno ne propuštaju. Meni je lepo ovde, sve mi je nekako kulturno, sređeno, mirno, fino, baš uživam. I želim da se i to malo prebaci na mene, taj mir, baš.